Za bukvalno za godinu i po dana smo kupili tri nove mašine i to ovakvog brenda i sa ovakvim cenama, tako da smo veoma zadovoljni sa sredstvima iz ministarstva. Da njih nije bilo, verovatno ne bi bilo ni ovo kombajne. Tako da veoma pohvalno za ministarstvo što to daje za brigu o selu i hvala još jedanput ministru Krkobabiću što nas je posetio da vidi tu mašinu koju smo kupili njihovim sredstvima.